nastava klova srdača na parenju. Sezone malo aktivniji sa 2-2-3. Municija Fox. Monolith koji radi kao soft point. Jako zanimljivo. Zrno. Ove sezone smo imali baš lepih ostrela sa njim. Ozirom da ćemo piršovati, treba poneti malo metara sa sobom. Možda najeđe ovdje neke mečiće. Imao sad od ovoga sa strane. Znaš kada mu se prednji parošti? Nije na naziru. Nema. Pa sam da će... Na levom prednji parošak sigurno nema. Ali mi je na ovoga idu i ka nazad. Da sam da će sigurno četvrta godina. Da, ali sve sem tih prednji parošaka ima. I pogledaš sad... Sad kad pogledaš tog i kad pogledaš onog mladog što je tamo 500 metara odavde... Neka ima. Mogu li. Meni nije zanimljivo ništa specijalno, ali... Mislim da ovo nije neka perspektiva, ovo šta je komarac za vrat. Thank you.
Paranje srndača ovog puta možda stvarno. Na stepeni čudo bolje. Da ne zapostavljamo štucke. On je njegov drug štucku. Ne kažem, malo ih ima, mnogi ga žele. Municija Fox, Monolith. Vazduh se ne mrda. Stoji mi kaplje sa mene. Stoji mi kaplje sa mene. Tegedeset i dva stepena. Ali teška 32 stepena. U podrumu.
Čestitamo. Bravo. U jednom priliku mi jedan gospodin rekao, samo određeni ljudi i u određenim situacijama pucaju u vrat. Upao si u taj krug. Ja sam sad odrastao. Upao si u taj krug. A dobro. Joj, na 26 metak. Ovo je za mog brata Đorđeta. I ovog sam način lovio previše dugo. 8, 9 puta. Nešto. Ja mislim da osmica. Mislim da je 8 puta. Ja mislim da osmica. Njega. Koji kadek. Uvek gazi po ovoj prašini, ne po ovome. Ja sam htio da stane vamo na travu. To je bio pesan. On je već bio, znači kasko vamo. I kad si ti zavabio, on se spustio do... Da, on se spustio vamo, da. Samo ivicu. A ja ga čujem da korača, a ne vidim te. A joj vidio, e. U baru. A on mi je griši, voks. E, njega sam vidio, ja usrnu sam u druge strane kukuruca. Vidi, već je pala rosa. Da. E. Poči kakva rosa je. Pa da, viš kako pegete noge. Jo. Ali nije koliko star koliko se. Par mi ne deluje sad. 5. Sigur, tako deluje. E, pa iznenadio se kada se vidio. I suviše se jedno. A? Nema više Đoletov. Đoleta nema više. Znači ovaj Đoletov je precrtan, ostao nam je još Filipov i Marko. I Nikoli. A gdje je moj? Pa ti nisu promašeni jednog. A ko je promašen? Ovo su što su promašeni ili što nisu promašeni. Ovljeni i promašeni. A, to je ovako koji su bili namenjeni. Ne. Ali ovo je srndać. Po zubima i po telu, bar 6 godina. Sad moja ideja bila, znam da je stari srndać, mi se tu uvijek par godina ga pratimo, da se ovaj dobar deo terena oslobodi za onoga dva lepa, da se dovuku tu i ako dođu do otle, ne mrde. Do kraja života će biti tu. Ja ne kažem, tu su pod selom, pod budnim okom. Ali ovo ništa, srndać i gladak, potpuno ruže, jako slabe. Ovo je čak i odlomljen, ovdje fotoklopci bio stalno. Tu mi desno uvo. Iskrzalo su još i obe. Znači, to je primjer da je stari srndać. Kamo je sudi? Kako kažu, nije kome namenjen. Kome je suđen. Kome je suđen. Ja sam ga predno mjesec dana gledao. Izašao mi je u sam rak. Izašao i stoji. I stoji je tako 10 minuta. I dobar vetar i samo će jednom hop, okrene se i ću. Eto i sad je čuo ova bilicu, krenuo malo, stao i onda opet. Čestitamo. A čekaj, ovo je prvi moj srndač u ravno selu u ovoj sezoni. Prvi, ali pravi. Hvala. Tako smo nešto i tražili, malo starije grlo. Evo sad lepu sliku napraviti.